Dobro večer, gospođo Jovanka. Vi se nalazite u agenciji Robert. Hoćete nam reći zbog čega ste u našoj agenciji? Dobro večer, Ljiljana. Dobro večer, Robert. Nalazim se u vašoj agenciji. Na poziv sam došla za saradnju. Čast mi je što sam se upoznala i što sam... Ja nisam nikad imala ni jednu sumnju dok sam sagledavala te neke spotove na YouTube. Ali nisam mogla da shvatim, ne da shvatim, da uopšte da primim kao znanje da postoji neko ko može da vidi nešto što ne može da otkrije policija, da sazna, da nađe nestalo lice, da vidi nešto što ne može to da se objasni. Ali sam za ovu nedelju dana boravka u vašoj agenciji mnogo naučila u tom pravcu. Kako ljudi mogu da budu toliko skromni, nikakvim obeležjima njima ili u izjavama, u ponašanju prema drugim ljudima oko sebe, da daju do znanja da je neko, a to je veliko neko, da ideju da može da uđeš u dušu čoveka svojim vidom, da možeš da nađeš nekoga koga nema 20 i nešto godina, da možeš da vratiš nečije pouzdanje, čije je snaga, razum, poverenje u samog sebe kao ličnost, kao osobu, da postojiš na ovom zemaljskoj kugli, izgubio si tlo pod nogama, da mu vratiš toliku ljubav i veru u sebe, da samo 4-5 dana, van medicine, van nekakvih tableta, čak i van nekakvih vidljivih stvari, sem to što se nalazi u Robertovim očima, energiji. To trebaju ljudi da dožive. Ja sam doživala i čast mi je, zaista. A druga stvar, ljudi su skeptični kada slušaju nečije jezik. Možda je ovo što ja pričam. I to će neko možda sutra da gleda. I sigurno će reći, razgovarali smo, pa ste mi to rekli, pa ste ovo rekli. Ne. Ljudi trebaju da samo sagledaju, ako ne veruju i nemaju to razumevanje prema nekome u takvoj energiji, takvoj sposobnosti darom od Boga, neka samo kažu, sačuvaj Bože, bolje da verujem nego da proveravam. Jer samo oni koji su prošli kroz životni pakao, a on može biti da je neko prošao kroz te probleme, kroz familiju ili lične prirode, taj može da razume, jer taj je potražio spas. A najžalosnije je kada mladost i mladi ljudi izgube sebe, onda baš najviše kad trebaju da koriste svoju mladost. I lutajući od jednog do drugog, ili lekara, ili nazovimo tih vidovnjaka, koliko ih ima puno, treba pronaći ono pravo. A ja mislim da je pravi Robert. Ne da mislim, ne potvrđujem, videla sam, sagledala sam, očevidac sam bila, maltene 24 sata smo mi proveli zajedno u ovim prostorijama, 5 dana, 7 dana. Znači, ono što sam sagledala za tih nedelju dana, ja mogu samo da kažem, najžalosnije, prvo najžalosnija stvar, a polazim od sebe, žao mi je, jako mi je žao i valjda je to neka veća sila
Žao mi je što nisam srela Roberta pre 22 godine. Da sam srela Roberta pre 22 godine, mnoge stvari u mojoj duši, u mom životu bi bile zaobiđene. Zato želim da kažem, svi oni koji imaju iole problema, čuli su, hvala Bogu, za 20 godina, u periodu moje potrebe i periodu sada kada ja ovo govorim, u vašoj agenciji, je veliki period što se tiče tehnike. Znači, kompjuteri su, Facebook, mnogo informacija je na lakši način i svi mogu da čuju i da nađu ime Robertovo na kompjuteru, ako ne mogu da čuju od prijatelja i drugova. Neka potraže njegovu pomoć. Zaista mi predlažem. Jer šteta je samo izgubiti vreme u kontaktu sa takvim čovekom, neznanjem da postoji. Ja nisam znala da postoji. Da sam znala da postoji Robert, ja bi ga potražila, pa da je bio ne u Americi, ne u Kanadi, da je bio ne znam gde, zaista. Bog mi je sve moje priče. I vrlo sam prijatno iznenađena sa skromnošću tvojom, Miljana, i njegovom, sa vašim odnosom, sa odnosom prema meni, prema mladiću koga smo imali ovih dana. Jedan familijarni odnos, jedan drugarski odnos, bez ograničenja upotrebe ličnosti, 24 sata. Vi imate vašu kuću dole. Vi ste ostavili za ovu nedelju dana, vi ste proveli sa tim, da ne kažem pacijentom, da kažem klijentom. Vi ste poklonili vaše vreme mladiću, čiji život želi da ga usmerite u onom pravom pravcu. Da ga stavite na noge koje on nosi, koji njegov život, ni put je zacrtan, ali da ne ide u stranu, da ne ide levo, desno, da ide pravo, da mu nacrtate život kako bi ja ne. Zaista sam prijatno iznenađena vašoj nesebičnosti, vašoj drugarskoj postavi. Kažite. A recite mi samo ovako, od kad ste ovdje ovih 7 dana, prišli ste našem timu, pomažete nam, što se stvarno zahvaljujem na vašem pozivu. Da li vi smatrate da smo mi to onako stvarno uspješno odradili, da čovjek, jedan naš klijent može da ode kući srećan i zadovoljan? Ne da sam ja, prvo da kažem, moje veliko zadovoljstvo. Veliko zadovoljstvo i mogu da kažem da sada, posle mnogo godina, osjećam to jedno zadovoljstvo koje je, znači, mnogo godina bilo negde iza mene. Iza mene, iza mog života. Sve što sam radila, mnogo sam radila različitih poslova. Najviše volim, da ja volim medicinu, pogotovo alternativnu medicinu, i to je moja ljubav. Prilazeći vašem timu, jer to je jedna vrsta alternative, prilazeći vašem timu, ja imam veliko zadovoljstvo i čast, što je to vaša agencija, što sam ja sagledala i ne može to jedan normalan čovek koji je posmatrač, a to znači zdravlje, ništa ga nije potrefilo, nema nikakvih problema zdravstvenih, psihičkih,